Gospodine Krstiću, ja sebi u ovom trenutku postavljam ili pokušavam da budem deo brojnih ljudi koji su do sada ovde živjeli i pokušat ću da sa vama razgovaram kako bi možda razgovarao neko od radnika koji čeka se vrati na posao. Dakle, želim da govorim otvoreno, a znam da ćemo to uraditi. Pre ovog razgovora smo razgovarali van, da tako kažem, programa i nezvanično i dosta toga sam čuo, ali o tome ne želim da govorim s obzirom na to da ne želim ni vas da stavljam u situaciju da govorite o nečemu što je u ovom trenutku nesigurno, mada znam da imate svoj plan i o tome neću da vas pitam, ali ću da vas pitam za fakte. A to je, pominjani su Bortex, Baran, neki Turčin koji je zainteresovan, 12. mart kada treba da bude na Privrednom sudu konačno razrešeno sve ono što je karakteristično za UPPR je za 2 dana. Dakle, 1. maj u ovom trenutku gde je, ima li nade, da li će biti posla, ko je prihvatio, ko je bio ovde, ko želi da radi i šta je ono što je u osnovi svega, a to je da li možete da obezbedite osnovne tehnološke uslove da možete da radite. Pitanje je šarenoliko, a od vas tražim samo ono što možete u ovom trenutku da kažete. Vi ste postavili zaista mnogo pitanja na koja sigurno ima odgovora, ali u nekoj dinamičnoj varijanti gledano kroz vreme. Ono od čega bih ja pošao i ono što je za vas možda u ovom trenutku kao novinara i kao čoveka, Pirotjanca, bivšeg Prvomajca, koji zaista sa jednom dubinom prati događanje u Prvomaju. Mi smo jutros održali jedan od brojnih kolegijuma koje imamo svakodnevno, ali danas je ovako bio sa nekim uverenjem da treba reći nešto više. Šta to znači reći nešto više? Dogovorili smo osnovne stvari po pitanju jednog pisma koje je ovoga puta upućeno po nama na najbolju adresu, a to je ministar Sertić i njegovi saradnici, u kome tražimo ono što je nama obećano pre 2 nedelje na sastanku u ministarstvu, a to je jedan ozbiljan i možda je poslednji trenutak razgovor sa odgovornim ljudima u Vladi Republike Srbije o budućnosti 1. maja. Onome što mi možemo zajednički uraditi da određeni broj radnika koji već određeni broj radnika što pre vratimo na posao, a da onih ukupan broj od 1300 ljudi u vremenu koje je pred nama pokušamo da obezbedimo posao, da nađemo partnere koji će dati nama održive poslove, odnosno profitabilne poslove, da uz podršku, blago rečeno konkretnu podršku Ministarstva privrede, odnosno u otvorenom razgovoru sa ministrom Sertićem i njegovim saradnicima, predočimo kako ćemo i šta ćemo mi raditi u periodu koji je pred nama. Da ne bude kao i do sada, ja zaista moram da kažem da je veliko razumevanje kada je reč o prijemu u Ministarstvu privrede odigrao državni sekretar Dragan Stevanović, ali očigledno nije to dovoljno. Dovoljno je, potrebno je konkretizovati stvari u svakom smislu da bi mi kao operativno rukovodstvo, kao kreativni tim u fabrici, zajedno sa sindikatima pokušali da urgentno nešto radimo. Dobro, šta bi vi tražili, odnosno šta tražite od ministarstva? Da nabrojimo. Pa mi smo svoje zahteve na neki način svedeli na optimalni minimum. Na poslednjem sastanku oni su imali to na stolu. Radi se o obimu finansijskih sredstava za pokretanje određenog nivoa proizvodnje na nivou 500.000 eura. U tih 500.000 eura je uračunato kupovina mazuta, obaveze koje proističu iz obaveza prema EPS-u, električna energija,
onda obaveze za kupovinu uglja, za grejanje prostorija i hala, rezervni delovi, tu postoje i neke nagomilane obaveze koje mi nismo izmirivali prema dobavljačima, ali koje stoje kao kamen temeljac u smislu da mi te obaveze izmirimo, da bi otvorili sebi prostore da možemo unapred možda u jednom periodu imati odloženo plaćanje za one potrebe koje su nama neophodne. Možda deo tih sredstava koje bi dobili. Da li ćemo mi ta sredstva dobiti kao nekakva finansijska podrška i subvencija, ili će to biti, ako ima problema u budžetu, da je vrlo teško iz budžeta izdvojiti subvencije za preduzeća našeg tipa, odnosno jednog privatnog preduzeća ili preduzeća sa nerešenim statusom u ovom trenutku, a u privremenim merama, nama odgovara svaka varijanta, jer ćemo do momenta kada treba isplatiti neka primanja radnicima, pitanje je da li ćemo za poslove koje budemo odradili biti i moći da ih do tada i naplatimo, jer postoje rokovi plaćanja kod svih partnera. Dobro, ali da podsjetimo da je država iskoristila onaj depozit od onih 6-7 miliona. Na konto toga ste možda mogli da tražite. Ajte da dotaknemo i tu temu. Naravno da je naša vodilja bila je i tih povučenih 6 miliona i 640 hiljada eura posticaja koje je SIEPA dala za zapošljavanje 1328 radnika 1. maja investitoru koji nije ispoštovao sve i da su te pare vraćene u budžet. Ne bih ja komentarisao u ovom trenutku šta to znači sredstvo u budžetu, pa ih je teško povući iz budžeta, ali kao pozajmica u svakom trenutku zaista može da se to vidi. Pozajmica podrazumeva da kompanija kao što je 1. maj ne dobija subvenciju, ali dobija pozajmicu koju će vratiti u vremenu u kome se to dogovori. To je jedan od načina. Ima još načina da se to uradi i da se razgovara ne samo o tih 500.000 eura optimalnog minimuma za početak proizvodnje. Možemo i razgovarati o nečemu što su zahtevi velikih kupaca, poput Bosa, kao što je to Bortex koji je bio ovih dana, kao što je Drajkon koji ima neke svoje standarde, o kojima i u ministarstvu znaju i agencije za privatizaciju, kada je reč o zaštiti socijalnog statusa radnika, što je na zapadu vrlo bitno. Dobro, ajmo da vidimo, 12. mart dolazi. Šta vama znači 12. mart, da li će to biti termin kada će UPPR biti ozvaničen? Kada je reč o 12. martu, on stoji kao datum i bit će to gročište, verovatno. Postoje naznake da će možda biti pomereno iz razloga što postoji nekoliko zainteresovanih kupaca po principu zakupa proizvodnih hala 1. maja, eventualnog ulaska u vlasništvo dela proizvodnih kapaciteta. Tako, to je sve nekako još uvijek otvoreno i ne bih na tu temu hteo da mogu da budem precizan, ali stoji da je recimo jedna kompanija iz Turske boravila u Pirotu pre mesec dana otprilike. Oni su snimili situaciju, pogledali proizvodne pogone i od njima je, nama je rečeno iz ministarstva da su jako ozbiljni po pitanju i zakupa i eventualne buduće kupovine. Oni su najavili svoj dolazak u Pirot za juče, danas, međutim, jedan od suvlasnika, ja mislim da je većinski u pitanju, i u Turskoj i kao kod nas ova epidemija prisutna gripa i tih virusa, tako da nisu mogli da stignu, ali su rekli da će možda da u ponedeljak naredni, ili očekujemo to, dobit ćemo potvrdu u toku sutrašnjeg dana kada će doći. Nisu oni jedini koji se interesuju, ima i onih zainteresovanih u smislu, eto, mi smo imali i direktnog predstavnika Armanija,
pre nekoliko dana, oni su više puta pokušavali, dolazili su u Pirot, videli proizvodne kapacitete i njihovi apetiti su u smislu organizovanja proizvodnje u lom poslu za period posle septembra mjeseca, znači za sezonu koja dolazi kasnije. Nama je urgentno da što pre počnemo da radimo, nama je urgentno da radnici ne izgube, jer to poljuljano poverenje koje imaju i prema rukovodstvu i prema ministarstvu i prema svima, želimo da ostanemo pozitivni i da što pre počnemo da radimo, da oni, svi ti ljudi vide svoje uhlebljenje u 1. maju, a ne da razmišljaju o tome kako doći do ne znam, zdravstvene knjižice, kako doći do nekakvog minimalnog socijalnog programa i da ovaj grad kao takav postane jedna kasaba u kojoj biznis ne može da se razvija, a imamo sisteme kao što su Tiga, Rade i 1. maj koji mogu da funkcionišu. Dobro, ajmo na ono što se tiče uže vašeg posla. Vi ćete izgubiti sezonu, s obzirom da je sad potrebno da krene se radi. Vi ste u svojim pregovorima pominjali nekoliko potencijalnih partnera. Vortex, Baran, evo sad pominjete neke. Šta je sa njima? Vama je potrebno da neko konkretno dođe, da vam da posao i da krenete da radite. Uz ove preduslove da upalite motore, a za to vam je potrebno oko 500.000 evra, rekli ste. Ništa bolje kada imate kupce koji dođu vama na noge. A posebno kada su kupci visokog kredibiliteta, poput Vorteksa Samalt. Vlasnik kompanije je došao u Pirot, jako je sezona u toku, započeta je saradnja sa njima, žele da nastave saradnju i oni su nama obećali na sastanku u Pirotu da će određene količine koje su već date nekim partnerima, izdvojiti od tih partnera i u martu mesecu omogućiti nama da... Radnik 1. maja bi vas odmah pitao, a kada? Oni su obećali za mart koji je u toku da će nam dati. To je isto nama obećao Baran iz Francuske sa željom da Ministarstvo privrede Republike Srbije pošalje jedno pismo na kome smo mi dugo insistirali, da pošalje jedno pismo u kome će ne samo ta dva partnera, nego i domaći kupci, i Drajkon iz Nemačke, i Douglas iz Irske, i Lubjan iz Italije, da se pošalje da iza projekta oporavka 1. maja iz Pirota stoji Ministarstvo Republike Srbije, odnosno Vlada Republike Srbije, i da svi ugovoreni poslovi koje rukovodstvo 1. maja, po najviše sektor komercijale, na čijem čelu sam u ovom trenutku ja, podržavaju sve te stvari. Počeli smo pričali i završavamo je Vladom Srbije, tačnije ministarstvom. Dakle, krenuli smo, napravili smo ceo krug i vratili se na početak. Vi ste poslali jutros pismo. Šta očekujete? Prijem, razgovor? Mi očekujemo prijem. Da li će to biti definitivno kod ministra Sertića ili će to biti na nivou državnog sekretara koji će okupiti svoju ekipu kao što je bilo i do sada, mi ćemo tamo otići i konkretizovati ono što hoćemo. Znači, reći ćemo šta hoćemo i kako ćemo to uraditi. Ako sam ja razumeo, dve stvari su najbitnije u celoj priči, to je podsticajna sredstva da krenete i na neki način da stanu iza ovih razgovora sa partnerima. Tako je. Apsolutno, to za početak je nešto što mi očekujemo od njih.